Zdravo, dobrodošli u moju kuhinju. Danas ćemo spremati makarone sa sirom i bešamel sosom zapečene u rerni. Za to nam je potrebno 400 g makarona, od sireva nam treba 150 g gaude, 150 g trapista, 100 g mozzarele, za bešamel sos nam treba 700 ml mleka, brašna 4 supene kašike i 70 g paputera i od začina nam treba so i biber. Vodu sam stavila da provri, već je krenula da vri, sipaću jednu kašičicu soli i stavit ćemo naše makarone da se kuvaju prema uputstvu za pakovanja. To je između jedno 8 i 9 minuta, ali mi ćemo svakako proveriti kada one budu bile gotove. Evo, makarone su se kuvale 8 minuta, sad ćemo proveriti da li su skuvane. Mekane su, kuvane su i sad ćemo ih procediti. Makarone smo procedili i ostavit ćemo sad ovde da se dodatno procede dok mi budemo pripremali bešamel sos. Evo, sad ćemo krenuti da pripremamo bešamel sos. Uključili smo šporet, na srednjoj temperaturi je. Sipat ćemo puter i na srednjoj temperaturi ćemo ga i otopiti. Pazit ćemo, znači ne sme na jakoj da puter ne bi pregoreo. Evo, kada smo puter istopili, dodajemo 4 supene kašike brašna i sve vreme mešamo, najbolje sa ovom žicom, da vam se ne stvore grudvice. Znači, mešamo, 2 minuta ćemo pržiti brašno. Reći ću vam kada bude bilo gotovo. Evo, vidite, kada počne ovako polako da se peni brašno, znači da je gotovo i više ne trebate da ga pržite, sve na umerenoj temperaturi. Dodajemo sada mleko, 700 ml, isto mešamo sa žicom. I sad ćemo ga kuvati 4 do 5 minuta dok se ne zgusti. Mešamo ga non stop da ne bi se zalepilo, jer znate da mleko i brašno i kada pripremamo neke sosove drugačije za tortu, ono, znaju da se zalepe i da zagore, znači non stop mešamo i na umerenoj temperaturi. Evo, posle 5 minuta dobili smo fini kremasti sos. Znači, sve vreme ga mešamo na laganoj vatri, na tihoj vatri. Dodajemo kašičicu sada soli. Dodajemo bibera. Promešamo. I sad ćemo ga ostaviti sa strane da pripremimo sir i makarone. Sad ćemo ove 3 vrste sira promešati, sjediniti. Mozzarella, trapist i gauda. Stavljam ih ovako u veću jednu činiju da mogu lepo da je izmešam, da ih sjedinim i sada ću jedan deo ovoga sira staviti u bešamel sos, a jedan deo ću ostaviti da pospemo preko naših makarona koje ćemo zapeći u rerni. Sad ćemo staviti sir u bešamel sos. U međuvremenu smo uključili rernu na 250 stepeni da se greje. Evo koliko ću staviti sira. On će se fino istopiti u toplom bešamel sosu. A
ovaj jedan deo ćemo ostaviti kad budemo stavljali makarone u rernu. Preko makarona ćemo staviti ovaj ostatak sira. Evo vidite kako se lepo istopio sir. I sad ćemo staviti u ovo, pomešati makarone i presuti u posudu vatrostavnu gde ćemo ih zapeći u rerni. Evo, makarone dodajemo u sos. Sad ćemo to promešati. Za bešamel sos je sada sasvim dovoljno ona jedna kašičica soli, zato što su sirevi slani, pogotovo mozzarella, Trappist i Gouda. Sad ćemo to sve lepo sjediniti. Evo, sad ćemo preručiti makarone u vatrostavnu činiju i posuti sa ostatkom sira. Evo, sad ćemo poravnjati naše makarone. Rernu smo uključili, znači već mora da bude dobro zagrejana na 250 stepeni. Posućemo ostatak sira i peći ćemo ih u rerni 20 do 25 minuta. Sad ide u rernu, zagrejanu na 250 stepeni, 20 do 25 minuta. Evo, naše makarone sa sirom i bešamel sosom su gotove. Bile su u rerni na 250 stepeni 25 minuta i sad ćemo ih poslužiti. Vrlo ukusno i jednostavno jelo. Videli ste da se lako priprema. Ako vam se dopada ovaj moj video, vi naravno lajkujte, podelite sa prijateljima, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar i obavezno probajte da napravite ove prelepe makarone sa bešamel sosom i sirom zapečene u rerni. Prijetno!